Da. Hvala. Dame i gospodo, narodni poslanici, kao i moje kolege iz poslaničke grupe Srpske radikalne stranke, ja sam podnela amandman na naslov predloga zakona o planskom sistemu. Pokušali smo da našim predlozima otklonimo sve nejasnoće i nepreciznosti kako u naslovu, tako i u samom predlogu zakona. Naslov predloga zakona u startu unosi nedoumicu i ne ukazuje na koju oblast se odnosi. Jasno je nama da ste dobili nalog iz Evropske unije da ovakav zakon mora da se donese. Ovo je samo još jedan u nizu zakona u koji se ugrađuju propisi Evropske unije i koji se donose po direktivi Evropske unije. To se vidi i iz obrazloženja u kome jasno ističete da je razlog za donošenje ovog zakona efikasno sprovođenje procesa pristupanja Evropskoj uniji, posebno u kontekstu zahteva koji proističu iz pregovaračkih poglavlja 17 i 22, a koja se odnose na ekonomsku, monetarnu i regionalnu politiku. Za Srpsku radikalnu stranku regionalizacija Srbije je neprihvatljiva, ali o tome ćemo više reći kroz dalju raspravu i po amandmanima koji se direktno na to odnose. Kada su termini u pitanju, odnosno izrazi, slobodno možemo reći da su neadekvatni i oni su jasan pokazatelj da se zakoni Evropske unije samo prepisuju, da se pravni sistem Republike Srbije usklađuje sa sistemom Evropske unije, a da se pritom uopšte ne razmišlja o interesima građana Srbije. Hvala.